Našli smo Raja Cuku ovdje u prirodi, nahranili ga Amsalovom sirnicom, Amsal je ostao bez ručka. I šta se dešava? Mi smo skontali da je njemu merak kad ga ja ovako češkam. Ajde lezi, ovako vamo, lezi da te češkam, ovako lezi, ajde lezi, ovako, evo. Ovako legne i Raja, vidite kako je pametan. Daj šap, tu. Ja, svi sluša mene, a nikad se prije nismo vidio, vidite smo, melak, i on uživa. Ajde, riješ komac, ajde. Prijed. Vidite Raja, ovo je merak, ali ovog puta za Cuku, nije za mene. Ovo je merak. Ja bi volio da me neko ovako masila i češka i miluje. Vidite kako sam, fino će on tu zalego, njemu je fino kad ja njega liči ga ovako miluje masila. Mao masila ovako vlat, jel gotivno ovako, je? Žučo, jel gotivno ovako, a? Jel gotivno? Ajde, ustaj, dosta je bilo izležavanje. Žuću, tako, ustani, ajmo gore, ustani. Ajde, ušte je bilo, ustani, hoćeš još? Sjedi, tako. Pomeo je to, slušao me se. Ajde, lezi, hoćeš još da te češka. Ajde, vidimo što je. Lezi, ako lezi. Tako, bravo. A sve on mene sluša, a prvi put se vidjel sad ovdje. I odmah prepozno dođe. To je bilo, hoće da se pozdravlja, vidite Raja, šta je, jesi šega, treba i meni jedan makav Cuko kod kuće mi treba jedan makav, ti si provala, šta je bilo, puti mi da se boksaš, jel, šta radi, šta je bilo, režiš, jel, šta je, U taj bio. Pa jesi provala, ti da si igraš, jel? Pa šta je bilo, šta je? U kižeš. Ajmo si igrat, ajmo. Popa, ajmo vam. Ajmo.